Pozdrav svim pratiocima On Wait, ovdje sam sa šefom Ahile Borilačke akademije Ivanom Đorđevićem Ivskom posle spektakularnog meča i pobjede Marka Bojkovića u drugoj rundi nokautom, znači sjajan onaj Caesar Knee, prvo ga je Marko povredio onim košeom, onaj overhand šta je bilo već, pa onda sjajan Caesar Knee tačno kroz gard, ono spektakularan finish, reakcija publike i ajde, eto, koji su tvoji prvi utisci? Evo, sad sam baš rekao, toliko sam bio emotivno istraumiran da mi je pao ne kamenčić, nego mislim da mi je pala planina sa srca, jer samo mi znamo šta smo sve prolazili proteklih 15 mjeseci, sve te operacije, sve te povrede, obnavljanje povreda, pokušaj da se on spremi tako povređen i tako dalje i tako dalje. Bukvalno sve ono što ne želiš da te zadesi, zadesi te u godinu i po dana. I ono što sam mu rekao onog momenta kada ulazi u kave, želim samo da podsjetiš ljude ko je Marko Bojković. Da se sjetiš svega onoga što smo prošli proteklih 15 mjeseci, jer smo bukvalno svakoga dana i živjeli i umirali za ovaj moment, da se ponovo pojavi na velikoj sceni, da ponovo dobijemo jednog ozbiljnog protivnika, da ljudi vide koliko je on čvrst, koliko može da se prilagođi u borbi, koliko može da primi, koliko može da preokrene sve u svoju korist. I veruj mi, ja u ovom trenutku čak i ne znam šta se dešavalo u meču, jer ja sam toliku traumu doživao. Jedinu stvar koju znam i ne znam to što kaže šta ga je on pogodio u drugoj rundi, veruj mi, treba mi vremena samo da sednem, da pogledam i da analiziram. Znam samo da sam mu između prve i druge runde rekao ovo nam je trebalo, a sad hoću da ga kolonom nakutiraš kroz sredinu. I bukvalno se to dogodilo, jer to smo spremali i znao sam da ide široko, znao sam da često zna da drži široko ruke i da ih zaturi. To je nešto što oni rade, te šute boks. Da. Jedina stvar koja je za nas bila iznenađenje, što stvarno nismo očekivali, ovo jedini meč koji je radio iz ortodoksnog garda, nije radio iz kontra garda, ali opet kažem ti, znao sam da on menja gard i da zna da promeni gard, ali da praktično celu rundu radi u ortodoksnom gardu, to nisam očekivao. Međutim, za to je bio onaj plan B, a to je obaranje, potapanje, kontrola itd. itd. Ja sam na kraju veoma zadovoljan, a verovatno da ću biti još zadovoljniji onog momenta kada budem video kako je ovaj meč zaista izgledao. Pauza je definitivno ostavila malo traga na njemu, možda to neko ne može ni da primeti, ali ja vidim njega u momentu kada je ušao, vidim u tom osjećaju za distancu, vidim u tim prvim koracima. On inače se malo kasnije upali, ali ja sada znam da to prepoznam. Međutim, iskreno ti kažem, ne znam šta sam pregledao, da li sam gledao u noge da se ne povrede. Marko Dimitrijević kaže, ti ga gledaj gore, ja ću da gledam dole, samo da nešto ne popusti. Pripreme su bile takve da smo se uporedo bavili oporavkom od sportske povrede i pripremama. Nije mogao toliko da radi na primarnom delu, nije mogao toliko da radi ni na onom klasičnom sekundarnom delu koji bismo radili, a to je vežbe snage, kondicioniranje i svega ono, i sve ono što nam je zapravo potrebno da odradimo jedan dobar trening kamp koji smo ranije radili. Sada sledi jedna mala pauza i onda ćemo krenuti u upravljanje baze i onda ćemo tek 2. septembra u Puli, koliko mi se čini tačno na njegov rođendan, dobiti tu verziju Marka Bojkovića koju svi mi očekujemo. Kaže da je imao malo tremu i malo frku od ovako velike scene, kaže nemoj da zaboraviš 15 mjeseci i pauze i sve živo. Znam šta ljudi očekuju, znam koliki sam hajp napravio po svega. Kaže, osjećam malo tremu prvi put, ali kaže to me pozitivno radi i jedva čekam da to sve ispliva iz mene. Tako da, iskreno ti kažem, jako sam zadovoljan i ono što mi je najbitnije, zdravije i možemo da nastavimo dalje. Da, eto, sve si rekao odlično, Mauro Paišao, veoma čvrst, stvarno, svaka čast protivniku, baš sam htio da te pitam, eto što se toga tiče, prva runda malo kaotična, zakačio je Marko, jednu trupu su obojica krošenom prošli. Jeste. Kako si se osjećao u tom trenutku? Rekao sam Marku, pre nego što je ušao, rekao sam, vodi računa o tome da ne uđe veoma motivisan i besan tu prvu rundu. I nemoj da zaboraviš da on sigurno u sebi ima 3-5 minuta jake tuče i udara. Samo tu ne želim da primiš neki jeftin udarac koji može da te iznenadi. Terao sam ga da drži ruke gore, terao sam ga da ide u klackalice, terao sam ga da ide u finte itd. itd. Međutim, znaš šta, on nije uopšte naivan borac. Ako neko bio u eventualno zabludi da se on nešto uplašio i da ovo da ono, ja sam znao da se on uopšte nije uplašio. I to se vidjelo odmah kada je ušao u kavez, koliko je bio, da, koliko je bio ljut i koliko je krenuo zapravo napred, što inače nije radio, dosta radio.
dosta je radio iz kontra, inače što kontraši je radio, očekuješ ih na toj zadnjoj nozi, očekuješ te neke stvari, sve totalno drugačije radio, ali kažem ti, ja ne bih bio ja kada ne bih zatvorio sve rupe i kada ne bih imao plan B, koji je na kraju urodio plodom. Mislim da ga je Marko dosta, da mu je dosta štete naneo u toj prvoj rundi on i laktovima i to, da, e sad, iskreno ti ga nemam pojma, veruj mi, pojma, nema što je zašavalo. Hoću baš da pogledam, da vidim šta se tačno desilo i da posle možemo eto napravimo neki intervju gde mogu detalje. Breakdown neki, da. Ajde, nećete više daviti sa samim akcijama borbe, jer stvarno je bilo ono kaotično, spektakularno. Da te pitam, eto, kako se činila atmosfera i sve ovo, pošto mislim da je dobio najbolju reakciju stvarno od svih boraca. Ne čujem publik, nisam čuo, veruj mi, ne mogu ni to da sudim, mi je rekao si čuo publika kako je reagovala. Znam da je bilo aplauza, znam da je bilo svega, veruj mi, to mi je sve ono, na poslednjem mestu, bukvalno, jer sam toliko fokusiran, ne vidim ništa, vidim samo tunel da dođem i da odem od kaveza. Definitivno, ova scena, ova pozornica, ja pre nego što je sve počelo, ja sam ušao ovde, slušao sam tu neku generalnu probu, vidi, naježio sam se sav, neverovatno, i to je... Znači, to je još jedan dodatni problem, tolika scena za čoveka koji se vraća posle 15 meseci, on nikada nije bio na tolikoj sceni. Tako videlo da se zna... malo kada je ulazio, kao znači da je udahnuo da osjeti malo to sve, baš se videlo na njemu, da, ali kao što je obećao od prve runde, od prve sekunde uleteo žustro, jako, želeo je to, ali eto, svaka čast, baš je to iskoristio tu nervozu na najbolji mogući način, nećete više daviti, hvala ti. Ništa, rekao si sve, znači, septembar Pula, sad baza malo, eto, i snaga i kondicija sa, malo. Sa klasičnim pripremama da, za noć. Odlično. Samo još da pitam, jel zdrav, jel sve... Da, sve super, evo sad ću da ga vidim, ali mislim da nema bukvalno ništa, ne znam, ima tu neku malu modricu što ga je pogodio nekim razmenama, čini mi se da ga je dva puta pogodio razmenama. Ali ništa. Hvala ti puno i vidimo se na treninzima, onda čestitke još jednom na pobedi. Pozdrav svima, vidimo se.